Ovo su najukusnije, najzdravije čokoladice i kuglice koje ćete ikada probati i napraviti. Ove čokoladice ne sadrže ni jaja, ni šećer, ni mlijeko, ni brašno. Sve što vam je potrebno su urme, badem i kokos. Malo crne čokoladice i onda možete bez griže savjesti uživati u svakom njihovom zalogaju. Prijatno! Od sastojaka što će nam biti potrebno da napravimo ove čokoladice zdrave, možete praviti u postnoj ili mrsnoj varijanti, što će zavisiti samo od čokolade koju koristite, da li postnu ili običnu. Za čokoladice bit će nam potrebno urmi, ali očišćenih. Samo iz urmi izvučete one koštice. Nije potrebno nikakvo prethodno potapanje u vodu. Ovdje imam 200 g badema, također možete koristiti ili lešnike ili orahe. Kokosa, što će opet zavisiti od kokosa jer postoji krupniji i sitni, stoga dodajte kokos postepeno i osjetit ćete pod rukom kada je smesa dovoljno glatka da možete da oblikujete čokoladice. Dodajem znači u ovaj čoper prvo urme. I prvo ću vrlo kratko samo da ih izmiksam. Povremeno otvarate čoper, promešate ukoliko je potrebno, zatim nastavite sa mlevenjem vrlo kratko i onda dodajemo sve ostale sastojke. Kada sam samo kratko izmešala, dodajem bademe. Dodat ću isprva polovinu mere kokosa i na samom kraju ću to rukom zamesiti, tada ću dodati i ostalu količinu kokosa. Kada sameljete urme, kokos i bademe, dobit ćete ispravo ovako da vam se čini da je mrvičasta smesa. I onda uzmete ovako u šaku i ukoliko možete blagim ovako pritiskom da napravite čokoladicu, znači da je dovoljno čvrsta smesa i nije potrebno dodavanje ostale količine kokosa. Sada je potrebno uzimati u šaku malo količine kolike želite čokoladice da budu, da li možda manje ili pak veće, i raditi poprilično da su iste. Napravite ovako čvrstu lopticu, a onda oblikujete u željenu veličinu. Možete ih napraviti i u nekom silikonskom kalupu pa kasnije izvući da dobijete neki željeni oblik. I pravite ovako manje čokoladice, ređete na tanjir dok napravite sve. Također, sem oblika čokoladica možete praviti i kuglice ukoliko želite i razne oblike dobiti nekoliko vrsta kolača, tačnije od jedne smese nekoliko. Ovako manje kuglice, na isti način ćemo ih makati u čokoladu kao i ove čokoladice. Možete praviti manje ili veće kuglice. Od ove smese dobila sam 8 kuglica i 7 čokoladica. Možete, kao što rekoh, napraviti manje ili veće. Ukoliko pravite za neka slavlja, možete samo napraviti duplu ili troduplu smesu. I ostavit ćemo sada ovo ili u frižider ili sa strane dok istopimo čokoladu. Ukoliko želite ove čokoladice i kuglice da pravite u postnoj varijanti, koristite crnu čokoladu, postnu čokoladu, a ako ne pravite postnu, možete koristiti bilo koju mlečnu čokoladu. Sem čokolade koju ćemo istopiti, bit će nam potrebno i oko 2 do 3 kašike supene ovako krupnije seckanih lešnika da bi delovalo poput Snickers čokoladica, ne previše krupno, ali da bude onako ipak krupnije samlevena. I kada istopite ovako čokoladu, promešate da nema grudvica, pripremite tacnu na koju ćete staviti papir za pečenje, da bih odmah kada pravimo ređalitu, sipat ću badem i promešati da ne bude previše gusto. Ukoliko vam se prilikom filovanja učini da čokolada počinje da biva gusta, jednostavno samo malo ugrejte u mikrotalasnoj ili na pari i ona će vrlo brzo da se otopi. Svaku čokoladicu ću sada ovako umočiti u tu čokoladu, brzo okrenuti uz pomoć viljuškice, ovako izvući i blago udariti po činici da bi se višak čokolade dole istopio. Malo odcediti, a potom staviti na papir za pečenje.
Kada ih sve uvaljate u čokoladu i lešnik, ostavite ovako na tacni u frižideru. Dovoljno će biti 5 minuta do 10, koliko samo da čokolada stegne i odmah možete uživati u svakom zalogaju ovih kolačića.